Filipe, tebi, jel ti imaš, šta ti to odspavanje ili imaš neke ožiljke? Ne, to se namerno isekao kad se Iva slučajno isekla da ima isti ožiljak. Bolesno. Da. Kao podrška. Samo što je meni ostao ožiljak, nju nije. Stvarno? Da. Pa meni je top, ko sam Zero iz Mortal Kombata. Ti si ozbiljno, poremećen. A šta tebi generalno ljudi, kao kad izađeš, ti znam imaš fanovi, pišu ljudi stalno, Filijarko, evo, bit će prilike. Jer ti realno propagiraš jedan, kako bi to nazvao, neo-hipi stil života. Ja nemam pojma šta radim. Jel da? Ne, blagi veze. Na primjer, u toku, znaš što bi uvijek zemljala? Oni, kad imaš seks pijani i to, imao si poljubce sa raznim, sa drugarkama. Sa Žižom. Sa Miljanom je bilo, da. Da, jebote, to sam vidio kad sam izašao. Jesi ti baš ničeg ne sećaš? Drugog se sećam nešto, onako, ali prvog se ne sećam. A, jel ti koristiš zaštitu tokom seksa? Ne. U zadruzi? Ne. Pa nemaš neki možda mali strah? Pa nemam te, meni ne može ni korona, ništa kamoli. Da, mi svi smo se prekladili nešto, neka preklada je bila u zadruzi, ne znam, pre par meseci. Jedino se Filip nije prehladio. Ali zato smrdi na luk 24 sata dnevno. I jede sve s poda, mislim. Ali to je dobro za stice imuniteta, kad jedeš s poda. Navikneš se na najgore i onda posle sve... Sam jeo crve na onoj... Smanite zelene salate i vitamine, jedite sve s poda, Filip Đukić. Podna ishrana Đukić. To. Podna ishrana Đukić.